ova prika? Mogu si mi poznat nešto. Gospodine, ja se stvarno izvinjam, ali ako mogu da naplatim, Farent je bio pre 4 sata. Znači, svi su otišli, čak i basista otišao od dve ribe, ja jedini ovde, mislim, ja imam veliku potrebu da spavam, zašto radim ujutru prvu smenu, samo vi ovde sedite. Malo da sedim u kafani, neću da stojim, zašto imaš ove klupe i stolice? I druga stvar, basista nikad ne ode kuće s dve pičke, tako da nemoj me lagati, prijatelj. Dobro, možete da platite samo, molim vas. Mogu da platim, a što se odmah navrlo. Ajde da platimo koliko treba. Ajde, evo ti ja častim, Šta je to, gospodine? Cvija, Bahami. Samo dođi. Ajde, ja častim, uzmi bre, počasti, uzmi. Gospodine, to prevazilazi odnos konobar gost, mislim, ovako ponašanje. Imaš ti jednu cigaru, ne daš. Ajde, molim te. Kupili ste 4 kutije kod nas danas. Ko je kupio? Vi ste kupili 4 kutije. Ne znam o čemu ti pričaš, ja ne pušim uopšte. Tako da... Dužni ste 14.000 vam je račun, znači još 13.500. Mojte pipo. Vidite da je prva smena, možda bih se i nasmeo. Ali već je svanulo. Svanulo, pa šta? Ja ne mogu da dišem u 4 popodne jer imam bronhitis, moram da idem kući da se inhaliram. Molim vas. Ajde, ja tebi operem sudove za ovih 30. Ne. Ajde, evo, to je moja dobra volja da ja tebi operem. Nemojte uopšte, ne. Moraš ovo da pričvrstiš si me. Molim vas, sedi. Opa! Znači ja to sve da operem, nemoj da brineš ništa. Gospodine, molim vas, vratite se. Gospodine. Koliko šanki, evo šta je, Evo nas. Pa razbit ćete mi pola kafane, molim vas, šta radite? Dobro, ajde, evo. Donesi 2 piva ti nama i olovku i papir da mi to sračunamo, može? Već je stavljeno sve na vas, 13.000 duguje. Dobro, imaš valjda 2 pića na sebe, znam ja kako to ide, ajde pa ti vidi. Pa donesi meni to. Opro, sve opro. Evo, evo 7. Evo papir. Ja ne mogu, ja alergičan sam na... Šta? Na alergičan. Pa šta hoćeš? Pa patenticu ako imaš, ja s njom mogu. Patenticu. Sad je dobro. Šta radite? Gospodine, zašto ste to uradili? Šta? Pa isterali ste Minicu. Ne. Jeste, isterali ste, ali ono... Aj, molim vas, hemijsko. Ajde, nema veze alergije, molim vas. Ajde, ti imaš bronhitis. Nemojte to raditi. Mislim, to nema smisla. Da podmažem. Ajde, ništa, da vidimo šta smo. Ajde da vidimo šta ste popili. Izvijeni sam. Evo ovako, ono čega se ja znam sigurno. Ovde. I evo ovde ovako na vrhu. Kurčina kolika je. Gospodine. Šta? Šta to radite? Jel imate dostojanstva uopšte? Nema. Popili ste 50 piva. Ja popio 50 piva. Ti si pijan čovjek. Ti pijan radiš ovdje. Jer ja tebi ličim na čovjeka koji može da popije 50 piva. Da. A bila su još 4 čoveka sa vama, ako se ne sjećate, slikali ste se celu noć, 17 puta ste se tagovali u našoj kafani i stalno ste vikali daj kumu turu. Kumu? Kum. Sad ću zvati kuma. Sad ću zvati kuma da vidiš, ako ko laže, kum nikad ne laže u životu. Sad ću zvati. I to ću na speakerfon da upalim kuma. Ajde. Sad ćeš da vidiš. Evo na speakerfon, da ne bude da sam ja zvao. Evo, čuješ. Evo, bolestan. Čovjek bolestan, ja sam ga sad probudio. Eto. Viš šta sam napravio, moje konobare pijani. Eto.
brate, ne. O, kume. Kum. Ja sam tamo lijepo. Namislio da Evo, kume, hoće čovjek nešto da nas pita, da nešto rešimo. Ajde, evo ti obriši ovu temperaturu što izbija, vi kako smokar. Retardirane bojice. Ne, ajde kume, sedi da popričamo o ovom stanju što se izmenilo nešto, onako. Koliko samo ruke. Ajde, umij se još jednom ako treba. Konobar! Konobar moj. Joj, Bože. Kume, drži se, kume. Dobar. Eto, bolestan čovjek. Pade i nema umorka stigo. Vidi, ali samo nemoj ga buditi sad. On spava ko zec, ima lak san. Ja kad spavam, ni živo ne čujem. Gospodine, morate da platite ovo, nego uopšte me ne zanima. Dobro, evo, dobro. Ti si pijan, očima ti vidi, platit ću. Samo da se konsultujem s kumom, da vidimo koliko smo dužni, jel može? S kakvim kumom, čoveče, moraš da platiš? Konsultujem. 10.000 si dužan. Kume. Majku vam jebe. Dobar dan, jel može dve produžene s mlekom i samo brzo žurim na posao? 3 vam produžene majke jebem. Gospodine, gost je uvek u pravu. Debil, gost je uvek debil. Idi tamo iza šanka i napravi kafu i sebi i svojoj usranoj ženi koja će te i onako prevariti s kumom. Molim? Aj, izađi mi iz lokala. Ja prosto ne mogu da verujem. Izađi mi iz lokala, napravit ću dete i tebi i ženi. Gospodine, muškarci ne mogu da budu trudni. Izađi. Vidiš ti šta ti današnja omladina? Ne mogu u 8 ujutru na posao da ustanu.